Kupili, sve smo zvali ko je došao. Spremili smo koliko smo mogli. Evo, prvo u treću, da bude sretan. Zdrav si Šumar, teta. Tetak je posle svoj, može da bude srećno otvaranje ovoga sa malim zakašnjenjem, mislim proslava. Nismo ovo otvorili, nema veze. Ivane Zasi. I dobrodošao u naše društvo. Snimi ga, pokažemo Zolić. Kako mu kažeš, tijet kolim neko? Ja sam tetak. Dalje svoje. Sve smo skupili ove nedelje. Mi smo lovo otvorili još 2 nedelje, sad ovo malo še mi je strašno. Hvala vam, momci, ste vi ovo organizovali. I treba ovako uvijek se organizovati, posebno mi mladići da to što više se privlačimo. Masovimo ovo, mi smo bili ovdje jaki da nismo mogli osebljavati, sad smo se nešto redili. Malo se ljudi, dosta se nešto, ne znam ja. Odmah tu udjeli se prošli put, nas je malo. Malo ima tu i krize, malo... Svega ima. Plašno, trasi, sve da ti treba ovo glasanje danas. Sreću da imaš lute. Nije Jole malo krize, nego mnogo krize. Baško, koje glasanje, nisam bilo... Dobro, krize. On ti je sad jači nego ja. Bude srećno ovo naše druženje. Hvala ljudi što se mi izabrali za... Visoko mjesto. Da si sjeo tu mi da si neko zdravi svaki predstavi. Lepo nam je ovako i nećemo da vidimo sad. Jevi. Kom se ne svinja koja živa ne može vas. Čekaj, Boško, šta si sjeo tu da ti ovaj zdravi? Boško dres. Da mu sviraš kolozovu. Ne može da se, ne može to ne može. Nisi spremio da sam koliko ne mogu više. Ja ti svoje reakcije na pišu gore seo. Nema šta pišti ti seo. Malo je to da me pomene za rođendan. Dan je rođendan dan. Baš tako. Moram počestiti. Ja se vama izvinjam što morate slaviti moj rođendan. Samo što idemo živi zdrav. Ja znam da ti niko nije spremio ovako. Evo to. Prođe leto 60. Je ovo 60? 61. Daj Bog da još toliko da živiš. Još do godine Sama najbolje da se kupim već da se ne omaljavam svake godine ovako, nego da nas bude onoliko koliko nas je u šumi da budemo i ovo. Jer sam ima 61 godinu, Zolić da se ne valjao. Ja si ga sad našao. Ja sam drugarega, mi neka se govoči. Nema, ljudi vlajšte, vlajšte, Šalim se. Šta drugo, ne šta drugo. Ništa, ne može biti šmuki. Nek bude srećni ovim novim članovima, da rade bolje nego vi do sad. Ovi do sad nisu radili ništa. Nisu radili Šta ništa. da su rad, mi će Nije vaša grupa. Nek se gleda na nas i ne može se kiraju. A neće, mi ćemo ko vi sad... Ček, ne malo da vidim. Što je ja učeš, oni kaže pomazani bude sesta naša učenje. Znaš, oni su zdravlje veselje okuplje ovako. Nije bude više, nema nije. Znaš, ja nisi pio, ja tu sam bio još jedno popio. Kad si bio? Nije neko. Pusti lovicu, ne. Bio sam ga uvedno, Nisi mehu pio? nisam. Ovdje da odradi. Ja će mislim da nije. Pa sad nije stavio sad. Tražno.
20 godina da to radi. Neka Bog poživi naše mlade lovce i da imaju što više članova naša sekcija ovih mladih lovaca. Kad čuvaju lovište i maće za love. Ako ne bude čuva, nemate ništa. Baš tako. Ajde, kažem još jednom, neka bude sretna ova zaključka danas. Zdravo svi da se provedemo i danas je uveče Svete Luke. Tako? Da pozdravim ću ovu čašu Zlađenu, ovom drugom domaćinu. Neka i on kaže 2-3 reči da vidimo šta će kaže. Save pozdravio već. Ne pijeve njemu nikad porezi. Ti me pošli ono reći, jebate. Pa dobro. Ja sam samo zdravim čisto onako, a poslu neke zdravi sad, misliš, i sad kako zdravi sad, Ne, da ne izađi. Da ne izađi. ajde, lepe, kažemo prvu čašu. Da, čili smo vidjeli sad. Prevozi društveno specijalno. O majstore! Šofer, ali se kuće gura, ali se jade nema. Gledaj majko kako znaš, kako znaš, kako znaš. Specijalno! Začali, hvala, što
Čović!